Ćao kolege! Kao što smo do sada rekli, u agenciji dobijate jedan posao na osnovu koga vam se odobrava viza. Većina vas će hteti da nađe drugi, čak i treći posao kada stigne u Ameriku, što je sasvim u redu. I mi vas ohrabrujemo u toj nameri. A evo i par saveta kako je najlakše naći drugi posao. Pre svega, dodatni posao u Americi se traži tako što ulazite u restorane, prodavnice i sva ostala mesta i pitate da li im trebaju radnici. Da, tako je jednostavno. Ne postoji nikakva dodatna procedura. Samo uđete i pitate za posao. Pošto je većina tih poslodavaca imala iskustvo sa studentima, nećete morati da se udubljujete u objašnjenja koji tip vize imate i koliko ostajete. Oni su sa tim već upoznati. Samo je neophodno da ispitate da li u tom trenutku ima dostupnih pozicija. Postoji par stvari koji će vam pomoći u potrazi. Veoma je korisno ako imate američki broj telefona kod sebe, da možete ostaviti svoj kontakt u aplikaciji koju vam daju da popunite. Takođe, uvek kada uđete na mesto na kome tražite posao, insistirajte da razgovarate sa menadžerom, jer su oni ti koji odlučuju o zapošljavanju. I na kraju, valjalo bi da imate pripremljen lepo napisan CV na engleskom jeziku, da možete predati menadžeru nakon razgovora sa njim. Mi ćemo se naravno potruditi da vas što bolje pripremimo i za ovaj aspekt programa na nekoj od naših besplatnih radionica i orijentacija, kako bi vam što lakše pala vaša letnja avantura.